da su samo jedan klik, ali i upornost, borbenost i volja potrebni kako biste ostvarili svoje sne, potvrđuje najlepša Sremica i jedna od najlepših Srpkinja. U pitanju je 18-godišnja Jelena Bošnjačić iz Nove Pazove, studentkinja Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Ja stvarno želim da poručim svim devojkama koje imaju i mali san da se negde vide da treba da pokušaju, jer nikad ne znaju šta mogu da osvoje. Evo ni ja, mislim, ja nikad nisam očekivala, ja kad sam se prijavila, nije mi bilo na kraj pameti kao da ću biti Miss Srema ili da ću ući u top 20 najlepših devojaka, ali samo treba verovati u sebe i ići tim putem. Jelenina želja ne bi bila ispunjena da nema podrške roditelja kojima je na prvom mestu da njihova ćerka završi studije. Da podrže dete i da veruju u njega. Znači, ako ne veruju u to dete, ništa od toga. Devojčica koja je pre par godina imala višak kilograma, danas pleni modnom pistom. To je, znači, dete buckasto, znači, baš onako, znači, kipilo je na sve strane, razumete li? Ali ona je to uspela, znači, trenezima, voljom, uveče ode, ja zaspim, znate, dođem s posla, gde je Jelena, ona je na treningu. Ovu mladu Novopazovčanku čeka međunarodno takmičenje krajem januara na Filipinima, gde će u konkurenciji od oko 90 devojaka iz čitavog sveta predstavljati Srbiju i promovisati lepotu naše zemlje.